policijo! Otvaraj! Što je ovo dobro sada svi? Štipnu me, patka, poljubi me cura slatka, unje se spa do, oh mene, oh, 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 oh. Svakog petka tačno u petak, a svakog petka tačno u ponoć emisija Debuksov knjige. Ovog puta ću pričat o benzinu i o autima. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Jesi rekao, sam tebi i njemu. Ja sam mislio slušalac. Dobro večer, je... dragi slušalac, još malo. Još malo, dobro večer. Još ova emisija i onda idemo mi da odmaramo. Služeni odmah. Kada smo radili nešto, a ne gluposti. Maldive, da se vide ove godine po prvi put u životu. I vulkan. I vulkan. A gdje ideš na Maldive? Idemo ideš na Maldive. Pa ti si rekao da ćeš hotel da... na vulkan. Ja vas vodim na Maldive. Hotel na vulkan. Ova smo zaslužili, brate. Zove se Lavatros. Dobro, ako će ko od ovih naših slušalaca, ima neki, vidio sam dolje zonju što pušta, odnosno što pišu. Što pušta muziku. Što pišu, da ja ne pričam ništa, to tek posljedno, mislim... Vrijeđuju te slušalaca. Nisam ja sujetan i to mene boli uvr. Eto, ima i takvi, što da radim? To je jedan i dva, možda ima deset, možda dva, možda dvijesta. Možda dvijesta. Jesi sujetan malo, je? Malo, eto. Ne pričam ništa, kažu ništa, ne pričam. Bre, šta je slušalaca, šta će? A ništa, neka užive. Recimo bre, nisam ja to pročitao. Mi se sviđa taj. Nisam, nego, eto. Ja gledam zonju meću. Proradio mi je vid, pa eto, da vidim i ja ponešto. Ćao, gaj, vidiš mi. Kako si, jesi, dobar si. Znači, malo si gleda to što pišu. A nisam, no, to on ima 5-6 onih. A ne moj da pišu. A ti voliš to da pročitaš. Ja s vremena ne volim da pročitaš. Čudi me da ti to nisi pročitao. Nisam bio tu. Bio sam na put. Jer bi ti da komentare na to, ko zna kako. Bio sam na put. Lijepo je, svuda je lijepo. Ali je isto Crna Gora moja, kad uletim u ovaj vazdušni prostor. Znači, tačno ga ošetim. Ka papa. Jesi vidio, papa je prolijeta našim vazdušnim prostorom. Jesi bio, jesi. Ja sam vidio neko blica. Jesi, blagosiljaj od ozgoj, ima isparut iz aviona, vele. Jer se bio nagnuo i mahajonim kandilom. Jesi, mahajonim kandilom i blagosiljaj Mila Đukanović i Crnu Goru. I vi kaj, jer ga ne možeš čuti. Usisa ga avion, ga usisa zbog zraka. Ja sam čuo baš jedno jutro, ne znam je li to on bio, eviva Milo Đukanović. To ti on bio. Znaš duha si čuo to. Eviva mu to nije. Ano, nije samo ga čuti. To ti je pa, jesi je bio bili dim. Ne znam. Jesi iz aviona, jer izlazio bili dim. Nisam gleda, jer ne može, ako izađem ne mogu vidjeti, jer prođe avion brzo. I pita ga je ovaj kardinal iz Niše dio, vozio je avion, što ćemo veli ako ispaneš? Na ono vino kardinal ga je pita. Ako ispaneš iz aviona... On je reka imam ovo odijelo, mi je kapa dobran, jer papi se kapa otvori. Kapa mu se gore... Ne, papa, kapa mu je rezervni pa dobran. Ne, može da mu se otvori i onda dolje može da se spušti onaj veliki ceger da on ne pane na... Ne, on ti se na kapu se suspušta. Kapa mu se samo odmakne od glave. Metar. Ono je stvarno dobro. Imaš i brada, i širi se ta kapa, mi je malo, ona se raširi još 10 cm, jedno 10 cm. Da nose li oni bradu, oni bradu nose, ne nose, nose, pape ne nose bradu. Češe, svrbi ga, to je priča, ja bi je nosio, ono me svrbi. A je, da smije pušti preko 3 dana. Jes, papa lav je nosio. Zato ovi papa. Naši popovi, oni su tu počinuli. Može pušti i bradu koliko god. Ono je stvarno lijepo. Ja volim kad naši ljudi, ovi što rade u manastire, puštaju bradu. To je dobro, znak to je, i Krist je nosio bradu i ima još tu nekakvih... Tada nije žileta bilo, možda bi se brijali. Bilo onih makaza. A bilo ni makaza, ali nije, možeš ti se makazam obrijati. To je tačno. Možeš, bogom, do 1-1,5, zavisi koje u makazu. Do 15 do 2. Do 15 do 2. Znači, papa nas je pozdravio i sigurno je mislio... A gdje je poša? Preko nas? Išao je preko nas. Glasa je i poša. Gdje je bio, ozbiljno? Poša je za Rumuniju. A za Rumuniju. Vatikan, Crna Gora, Rumunije. Jes, tamo kupuje kupus i krtolu. On ti pođe jednom neđenom avionom petkom i uzme krtole u Rumuniju. I isto se nije se vraća preko Crne Gore. Ne, jer oni ne mogu više blagosiljati. Ne, kad je pun avion, onda mora kraćim putem da ide. On kupi svega za Vatikan što treba. Te ne mora da leti, ako je pun rezervar. To je mjesec dana, to je kao ono u vojsku, pa ti donesu one... Mora, jedan, znaš, koliko ti ljudi na večeru samo u Vatikanima. Dosta, dosta. Znaš što je to? Da samo one stražare dočekaš, pa ih je... Znaš, koja je to kuhinja tamo? Treba tebe da pozovu, govoro, ti si predsjednik organizacije. Nikad u Vatikan ulazio. Ja nisam bio nikad. Jesam ja. Jesam ja, bio sam tamo, ali nisam ulazio tamo. Jesi se molio?
Jesam. Ono kleča. E. A kako ste bili kad ste bili u šorce, jedino sam ja mogao da uđem koji sam bio opremljen. Tačno, vidiš. Dobro, ja sam bio u šorc, ti znaš da mene kad me vide kažu za ove stali noge. Ja sam pitao čovjeka da li možeš da uđeš u šorc, a da nisi znao da treba. I on je rekao ne. Bili smo u šorcu, jer sam ja bio još par puta u Rim, jedan. Ima sam neke poslovne obaveze, išao sam... Ti si igra za Romu. Ja sam da, za Romu igra. Ti si sa Totijem igra ja dugo vremena. Tako je, Toti mi je bio, Toti me vjenča. Toti je car Rima. Toti ga je vjenča. Mene Toti je vjenča, znaš. On te vjenča. Princ Rima. On kamatičar je radio. Princ i Popaj Rima. Tako me zovu, Principe di Roma. Princ Roma di Popaj. Jes, i tako se zovem. Bio je ovaj summit, to be secure, nešto tako se zove. To be kako? To be, onaj... To be or not to be? To be or not to be, u Bečviće. Bili su svi ovi glavari naši... Što je zaključak ili završeno to? Rekao nam je Borut Pahur. A nije se ja to mislim... Ne Pahur, no Pahur. Ja ga sve mislim, zamišljam Perut kad kažem njegovo, to nema veze. Ima li Pahur nekakvi šampun? Ne, brate, to je ime ovoga čovjeka. Lahor, ima Lahor. Lahor, pa za to... Jeste sako. Imaš i Plavix, ono da ti se krv suzbije. A ima i ona Agencijana, ono ljubičasto. Znači, imaš i ono, imaš plavi kamen za prskanje voza. Imaš plavi kamen da ga držiš zabran. Ja svaki dan, kad idem u WC na veliku stvar, da tako kažem. Staviš plavi kamen. Ono ljubičasto. Opet, prvo se očisti, pa se onda opet, ono agencijana, zašto se bebe maže? Zašto stoji ono? E, u onoti nema što lagato perem guzicu, svaki da. A ono je lijepo. I sve su mi donje gaće kad se suše kao jabuke. To ti ako imaš one hemoroide, unutra ne mislim odglibano, zbog boje. I što sam htio da kažem, rekao da je Boru Dlakor. Nije, no pakor. Pa to ga ja zovem po me šamponu i sa kouk. Ima li sa kou Lahor? Ima, kako ne. To ti onaj sa, gdje nema krag. Jes, gdje noveze. Tako Genoveze, tako se zove. Lahor Genoveze. Jes, tako se zove. Imaš i Lahor Bolognese, ali uglavnom, jes, to je sa paradajzom. Ajde, što je rekao Pakor? Rekao je da ćemo, moram se... Digni se, ako hoćeš, a on digni se ispriča. Kurac ćete ući u Evropsku uniju. To je tako ja, to je on diplomatski rekao, ali to je u principu rekao kurac ćete ući. Da se recimo za stolom pričalo tako. Jes, da nije bilo kamera. Da se popilo. To je ovo, za, ja sad prevodim. Eto ti sad bi ti rekao, a mene vidiš što pominješ ne, prošlu emisiju. Ne, ovo ja je Borut Pahor. A ja to polako ispričam i to u jedan minut ispričam. Ovdje je ljudi znaju rekao, ali ne mogu mu zamjeriti za to što ja je stvarno kurac potrebio. Baš ono... Citiram. Ja nisam čuo izjavu i sad tačno mi je jasno. Koliko je nam je dao rok? 20 godina? 15-20 godina. Evo, komplet 5, 10 ili 15, a normalno uzima se. Čekaj, ja ti rečem, trebalo je do 2025, to je 6 godina. Nije do 2025. Dobro, sad je on produžio koliko još godina? Do 30. Do 30. A što nas stalo 11 godina? Da mi naše tvrce imamo po 50 godina. Mi nema šans. Znaš ti pak da ćemo mi izdržati to. Gdje je on sad? Poša je. Je li poša? Nemoj od 80 godina dolazim u Europsku. A što ćemo, pomešćemo se? Stvarno, ja ne znam što ja, ti tamo. Ja, stvarno, 2030. je Pahor. Nemo mi je da... A nije Pahor kriv, jedan. No, ko je kriv? Krivi smo mi, mi. Što bi se rekao. Mi, jesmo i onda mi. Se diga Duško Marković. Što mi rekao? Diga. Ja za to pričam, pa diga su... Pa da je ležaj da te Pahor priča. Nije ležano. Diga se sredio, se oprao zupe. I reka je ome, savjetniku svome, ja ću sad izdraviti ono moje pa što goć bude. Jer on pripremio govor, a nije, razumiješ? Dobro. I onda ti on zapalio ovima što uviđaju trudove vlade. A dobro, to je diplomatski rečnik. Dobro, on je kazao... Jedan je reka, ja ću sad ovo moje... Čekaj, je li rekao... Što ovaj čekaj, sad je kasno da mi je. Je li rekao falave što ste ovo učinjeli? Nešto je mora da zapali. Ne, ne, da se zahvaljuje. Pa hori, reka, hvala vam, dobra je... Dobra je energija, bila je dobra energija na summitu. Dobra energija, ali ovaj... Suština u tome, da ovi naši se zahvaljuju, a pazi ovako, ja se ne čudim kako nas za 50 godina ne pušte. Ovi izbori se kradu, koverte, zapošljavanja, ne znam, ja, ovi plaćaju ramade, čuda se dešava, presude, Migo Stjepović uzima koverte, toga i dalje radi. Znači, radi, ja, radi Migo. A radi u jednu perionicu, pereauta, privatno otvori. To nema, ne, znači, on, niti on ostavku, da, Milo Đukanović, evo ništa, isto one offshore firme i to, ovo je malo DK se umirio, kad ništa nije bilo. Kako je ocjena da nam daju, hoćete li mi reći? Pa može da mislim, ja volim našu Crnu Goru, mene odgovara ovo ovako. Pitanje je samo koliko je nama dosta za prolaz. Tamo je 20 kupe. Jer mi ne idemo na najveću ocjenu, nego idemo na malo. Samo da pređemo. Spušti to da te mogu vidjeti, spušti to normalno. Ne mogu da gledam, niko ne gledaju, ove šine gledam. Znači, mi se raspadamo.
A nije. A je, sve se raspada. A nemoj, nemoj tako, brate. Pazi, jesu li ufatili, jesu li ufatili ljude u razni... Defetizam. Jesi vidio Austriju što se desilo? Onoga pjanoga su snimali, nekoga je, ono je sve podmetio. I pada vlada, jesi vidio to? On se opjanio, opjanili su ga, usturi su mu Jokambin upiće, neko je upalio na telefon da ga snima, tačno su ga navukli kao brava. Ono je DK snima. Ono je DK, neko snima. I ovaj ti je šutra čok, jesu snimili se. A, dobro. Ođe moš snimat, moš ti nešto god hoćeš, nema toga i hoćemo dobre ocjene. Ali ne može duško, ne možemo vratamo, dobre ocjene. Ne možemo preko 1.5, 2. Koliko nam treba za ulaz? Nama trojka treba. Čekaj, pošto su ovo izbori na 4 godine, može li predsjednik vlade posle 3 godine i 10 mjeseci da da ostavku? Može li predsjednik vlade da pođe kod razrednog u Evropsku uniju da razgovara, s njima da zamoli da se sunđe? Da smo nemirni, ali da ćemo se mi, ako nam se pomogne, da ćemo se smiriti. I da nam treba psiholog. Znači, Pahor, reci mi ovo, Pahor je Slovenac? Lahor. Pahor je Slovenac. Ali sa Slovenci koji nas, podržavaju strašno. Ja. Pa nemo, kako ćete podržavati, loši smo. Moj Pahor, doću ja, gdje živim. Loši smo. Gdje živim, gore u Sloveniju. Ja znam, brate, ja će u koji igra u Njegoševu ulicu. Čim uđeš u Sloveniju, desno ideš. Znači, nikakvi smo, brate. I pazi ti, Milo i ovi idu i svi ga gledaju i pričaju, evo ga. Ali onda druga strana tu ima. Zašto se Milo Đukanović toliko održava uprkos svemu? Kad se pojave Mandić i ovi, razumiješ, si vidio sad Mandić što se s navijačima... ...prepriječili im da ti put, tako sam čuo, iz više izvora koji su pouzdani, nije policija. Znači, gdje su 3 prsta dizali i pomamili se ljudi, ne zbog 3 prsta, no što ste stvarno sad ispred navijača, da staneš i da im pokažeš. Što mu je nekakav pokazatelj? To hoće nešto da napravi, neće li ga osloboditi? Tebe su sad napali. Potrebne su tezije. A što mu je, Bože dragi? Ajde, Mandiću, ne moraš ići u zatvor, ali makni se, brate. Pođi ti, ako neće, ovi, idi ti i neće. Pođi u Australiju, ali ta izjava, mislim, baš me briga, Cetinja nije. Pošto je nova. Ali čekaj, samo te pita. Pitaj koliko je da su bili ne. Bogati ovi. Što mijenja, to su li sirotinja Cetinska to ili Dubogataš. To ti je duh, to je figura. A nije mislio na pare. E, to ti je figura kao. A znači on je duhovno bogat. Ne, on ti je kao Isus to izgovorio. To ti je kao Isus. E ne, mene, sad bi rekao, ja ne mogu raditi veđe čine što slušaju. Ne, brate. Viđi, dok ste vi, a stvarno je to, možda će se misliti da je floskula, ono, opozicija nije ni mogla bi bolja, ovi su stvarno pojahali. Ali dok su takvi kao ti na, u političkom životu, Milo Đukanović, veruj mi, brat moj, nema problema. Viruj. A opet s druge strane, Milo Đukanović i DPS, ako budu još jedno 30 godina vladali, ogadit će svakome Crnogu, zaboravit će se kralj Nikola. Zašto je Crna Gora se raspala do sad? Zašto se raspadala? Jer je pojašu vladari, rastrzaju, kidaju... I onda se narodu smuči i reče, ajde, brate, stvarno... Političke elite su nam nikakve. A ne, moj, brate, svakome, puštite, vi treba, brate, sve u redu, Milo. Dobro je bilo, dobra atmosfera bila. Koliko dobro, ima, on 30 godina. Po, yes. On kad pođe, ti ćeš istimati 80 godina, ali nećeš ko? Ti znati što pričaš. Djavo, ajde, ja se slažem, on će biti mlađi od nas tada. A će on će, znaš kao, on će duplo sporije stara od nas, ja, što ti je? Će on sad on će biti u naponu snage kad ćemo mi na štapove biti. Sve će pomrijeti ovo iz Europske unije. Da, on će još predsjednik biti ili premijer. Hoće, pa ja ti to kažem. E, mene je ovaj Pahor iznenadio. A drugo je normalno čovjek koji... Ja sam vam pričao za Slovence prošlu emisiju, koliko se ja sjećam. Pominja sam ih. I ali nije za Slovenaca. A sad što radi Mandić i ova ekipa, neverovatna, to je stvarno... Nije do Slovenaca. Pojavio se Igor Rukšić. Lijepog Mandića i lijepih ovih. Gdje se pojavio? Igor Rukšić se tamo pojavio. Gdje, Adam? Pojavio se nekome u snu. Ne, nije se pojavio u snu, nego je bio na iskup, sam ga vidio. A ja rekao da se pojavio neka gospa. Pa tala uši, pričaj na engleski. Nije mogao na naš pričat. Pa što nije na slovenački pričaj? Ne, nije, ne zna slovenački. I pričaj s Rankom Krivokapićem. Na engleski? To je tam, stojali su pričali engleski da ih Milo ne bi razumio. Jer mu je Ranko rekao, pričaj na engleski, evo ga Milo tu, da ga zajebavam. Da ga opjanim. Treba bi Ranko da pođe da izbije ovoga Mandića. A Milo u sebe misli, zna toliko... Jer ide svake godine. Je li iša ovaj Ranko Krivokapić na lovče nove godine? Da, nije to onaj Vukotić. Nije, iznose do gore. Ranka. E, niko od političara, jer su... Nije da ga vežu, barjak.
Njega spuštaju gore, bače ga i onda se spušta. On je visoki, navežu ga, samo ispravi gore ruke, za ruke mu zavežu ga. Izvuku ga. E, moj dragi političari crnogorski, sirotinja Cetinska i on, a nije se, to je on rekao da nije mislio na velika... Pričam ja zbog Cetinja, gaj. A ne, pričam nego, ja, zašto ne bi pričao? Nego se dižu tri prsta i šest prsta i pustite, vrate, to je primitivno, stvarno. Crnogorci, Srbi, više stvarno... Crnogorci ne ljube lance, ja ću ti sad reći. Od srpstva i od crnogorstva i a, od jahanja, puštite nas, što brate. Što se radi od srpstva i od crnogorstva po Crnoj Gori i od... Znači, ovi mi jedan narod, mi dva, puštite nas koliko hoće da nas je naroda, ko nas jebe, bre. Mi smo jednokrna braća. Pa neka smo. Mi smo jednokrna braća, pa, Gaj. A što pravosla... i da jesmo? Mi pravoslavci. Mi smo ti jednokrna braća. Ajde, brate, ima većih problema od toga. Kako ne ima? Hoće rođeni brat da te zajebe. Koliko se prstiju krstiš ti, Gaj? Vidio sam... Stri. Pa, što? Sad, što mi pričam? Ajde, daće ovoga... Bog. Daće Bog, kod, ajde. Sveštenika koji je bio kod... Dobro je pričao ovaj Nisam ja pratio. Mene je Vuksanović ona izgorio, ne mogu da gledam. Naše još dvije, dobro. Tri emisije, ne mogu da gledam. Koji je Vuksanović? Ona je od prošle nedjelje. A nije se ja njega ne gledam. Ma da ja i rijetko pogledam, ja ti taj sport, rekao sam ti. Sport, sport je rijetko. Bilo je nekakvo takmičenje za sport, nekakve zemlje, male zemlje. Koje su to male zemlje? Mi, Luksemburg, Monaco, Malta. Evo neko, evo neko lupa. Ajde, otvori ovo. Evo nam lupa, do zgoda prekinemo, slušaju emisiju. Evo ti, ne? Ili nešto buše. E, što se... I što je još bilo lipo u Crnogoru, imali što da, da se zna? Pa, ne znam da je nešto sad specijalno bilo. Bez ovo, stvarno, taj skup je bio veliki. Evo, čuo sam te ocjene da nećemo ulaziti u Rusku. A što ćemo mi u Evropsku uniju? Gorane. I Milo, e, ovo sam zaboravio. Milo je onda izašao, ne znam je li bio nakraj, jer tako je prilogno. Izašao, da javi Evropskoj uniji da da neko stanje, da je dezorientisana i da mora računati na region. Da... Ja ti moram kazati da njegove spoljnopolitičke procjene nisu ni malo loše. Odlično, odlično. On geopolitiku bolje vodi nego unutrašnju politiku. Jes, jes. To ću ti ja reći. Što se dešava sa distance kad nije grotlu, kad nije... Čekaj, opet neko, stani da vidim je li ovo. Nema veze, ne čuje se to. Ne čuje, mi samo mi čujemo. A ne čuju ljudi ovo? Ne, ne. Evo nam neko cuka, dragi slušavci. Zvonio, zaključava vrat. Došli su. Šalince, nema ih zaključavati. Gajo, e? Milo je rekao njima da moraju da obrate pažnju na Zapadni Balkan. Život nam prođe u ove gluposti. Što me briga kad ću ući, ja se to već jednom priča. Što mi daju lažnu nadu. To ti je kao da su dvaraš nekoj djevojci koja ti se strašno, mada ja volim Evropu, ali ne sada poludim za nju. I da ti ona priča, ne brini, za 5 godina mi se javi. Brate, ja ću poći za bilo kojim čovjekom. E, ali Evropa, što je starija, sve je bolje. Nije, no je gora. Gorane, si vidio u Hrvatskoj, ljudi idu... U inostranstvo, stavno. Ne računam ja da je Hrvatska Evropa, gaj, nema me zajebati. Ali to im je ta pogodnost. A ušli su... A kakva pogodnost? Da mogu da bodu negdje da žive i da rade. A što ne bi živjeli u svoju zemlju? A to je, nažalost, tako svuda kod nas. Tako ćemo i mi, kad dođemo u Evropu, svi će poći i ovako idu. I ovako nas je malo. Znači, isto će poći, svi ljudi koji nešto će da rade, da vrijede, isto će poći da rade, neđe da žive. A uđe će ostati... Da ne razmišljaju o Srpstvu i Crnogorstvu počita da drago i dan. Pa jest naporno o Srpstvu i Crnogorstvu, prstima i o... Je li država ugrožena? Samo da vi reče, mi sami ugrožavamo državu. Mi. Mi je ugrožavamo. Mi smo najveći neprijatelji sopstvene države. Takvi spojni... Jesi rekao srpstvene države? Srpstvene države. Mi spojni neprijatelji, ništa to. Ne treba, bre, nema ovakvoga naroda, na svijet nema. Bili oni Srbi, Crnogorci ili... A nije nam narod takav, ima odreći. A nije, brate, takav narod. Nije, smo mi takav narod. Nismo zreli. Možda bi podobno, ali nismo zreli kao narod. Ja, ovaj narod voli što ima ovih budala što se bave politikom, što pričaju gluposti. Ma nije su političari, jedan. Vidiš ti narod sa ispodošnjacima. Pa nije. Niko ne spava, svi gledaju parove. Svi gledaju parove, nemo me zajebavati. Svi podošnjaki imaju. Dobro, neko i popije. Pa imaju podočnjaka, ljudi slabo spavaju. To se tačno vidi. Ovo je divan narod, to vi morate da znate. Tako kad tad, i sad kad dođe ove 4 mjeseca da vi odmarate, jer vi jedini odmarate, jedino ja radim.
Ti radiš, ti već iš jutra krećeš. Iš idem da radim na brodu. Na brodu. A Gajo, ja da ti rečem, ti sam znaš, ja isto volim moj narod, jer sam ja dio toga naroda. Ja sam isto, a i da nije se ja sam pokvaren, nije mene lako zajebati. To je teško ja mene zajebati. Ja volim i ove ljude koji se osjećaju Srbima. Ma dobro, kako i Srbima, ja ne pričam o tome. Znači, to mene nije... No, što pričaš ti? Pričam da smo nenormalni. Pa onda nemoj pričati o nama, no ovima što vode ovu politiku. Pa jesmo, mi nenormalni smo, na zdravlje nema, nas. Oni su najnormalniji od nas. Oni? Potpuno su ludi, ali su najnormalniji. Ajde. Jer oni su ti od početka ukapirali. Ja ću zvat ovoga, pakora, posle svega ovoga. Znaš ti, znam ja, ispričaj ti. Da se ne isplati ništa osim toga. I rekli su Balim, evo, ja ću onako umrijet, bar ovoj djeci da ostavi. Čekaj da nas zove. Ja ću ovo pretrpjet nekako. Znam, nije ljepše ostaviti zdravo društvo i državu nego naravno materijalno ne. Bogatstvo. Ne pričam o materijalnom bogatstvu. I... No, hoće da generacije da vladaju kaste. Njihovi ne može sinovi, to njurnuci... dugoročno sa aspekta istorije, ništa ne znači. Državu. Samo će uništiti državu. Sve je falsifikovano. A na kraju će uništiti sopstveni kapital. Pazi sad ovo, sad ti u osnovne škole, ja znam neke primjere. Od nekih 30 đaka u odjeljenju. Sjećaš se ti ili iz našeg odjeljenja i ko ima luču? Luču? E, sve petice, ono, mi smo odlični možda bili. Jest, to. Možda ali moga si ih na prste, ne ruke prst. Iško. Sad ima po 40 đaka luču, razumiješ? Biraju se, falsifikuju se izbori za najboljega đaka, za đaka generacije, doktorati se prepisuju, magisteri, prosveta ide ovamo, ide sudstvo, ide, znači sve se raspada. Ja ti o tome pričam, ne možeš ostaviti zdravo društvo kad je sve falsifikovano. Ne, pa ja sve pričam. Sve falsifikovano. Mlada demokratija, moj dobri pop. Svako su. Mi smo mlada demokratija, mi smo još u pelenama. Ma pušti me s mladom demokratijom. Nam, pa treba kako nam... Kako možeš treba, da daš... Treba nam, znaš, koliko nam treba, 400-500 godina nam treba. Ja znam da bismo mi počeli da kapiramo, kako stvar, da živimo civilizovano. I to sve ide normalno. Sad čekaj, 15 rođice su mučeno se. Treba nam vrijeme. U odjeljenju. Ako ne treba, gaj. Ma ne treba ti za to vrijeme jebeno. Ma ne, za ne sve mogu treba vrijeme. Pa to je stvar onda mentalna. Luča, onda luča boba ne valja. Tu onda ništa ne a valja. Ja pričam generalno, naravno da je tako. Ma bre, ne ali me sve je svedeno. Break. Na daj. Fakultete isto, ocjene, ne, može studente, ništa da ne zna. Sad je to Bolonja, fenomenalna Bolonja. Ništa student može da ne zna, da ga ne uči, da bitno je da se pojavljuje na predavanje, čak i na, da dođe, ima pravo da izađe na ispit, ako je radio tamo nešto, mora da prođe. E, nema me zajebat, bre. Profesori u srednje i osnovne škole ne smiju dijete da izbače iz časa, djeca se deru na njih, biju ih, pljuju ih. Koja je budućnost, koje je zdravo društvo? Ja ćemo, ne može kad svaka generacija sve gore. A mora da krene, Ne može krenuti. Znači pokazat će se smo mi bili najbolja generacija. Nešto će se desiti. Jesmo, brate, mi. Mora doći dobro. Stariji koji su sustrali u svemu. U Jugoslaviju i ono. A mi smo divna generacija. Mi jesmo, da mi smo se borili protiv rata. Jesi li se borio protiv rata? Dobro, mi, ja pričam o nama generalno generacija. Ja pričam o mene. On priča o samome sebi. Ajde, da ja sam baš dobra generacija. Jedan moja generacija. Jedan pošten, ne, treba si gore da ideš. Treba si to da otpjevaš, taj Bo, što gore. Te, taj ne što mogu. Te ja sam dobar momak, pošten. Nema, jesi, dobro, pa. Nisam, jesam, volim. Viđi, ti si slavna, lično naše Crne Gore. Nema sukobe sa zakonom, nikad nije se ima. Jesi izaša ti u najđe, je bio onaj katalog. Džilas, ja i Džilas. Ti i Džilas. Tako se zvala novina, Džilas. Što najvažnijih ljudi. Što najvažnijih ljudi. Nije sto, no, no, bilo ih je više. Koliko je bilo, 1000 ljudi. Jesi izaša? Ja sam bio, jesam, svi smo mi izašli. Ne znam ko je pravio onu knjigu. Da smo izašli mi, čemu izašli? 96. smo. 96. Naš četvrto na jednom mjestu. Po 104 mi smo 96. To je na prvo mjesto, Milo. Na prvo je Milo. Znači... Pa ide Amfilohije, pa ide opet Milo, pa Filip Ujanović. Pa Amfilohije opet. Mi među prve 10 teško možemo ući. Ne a? Možeš ti tamo, ti je, ne znam ako koje... Ako bude o master igrali? Ne možeš. Ko ide, samo su futbaleri, ima li još nije koji? Nije su futbaleri, od futbalera su, ne znam, Mijatović, Savićević, pa je opet Milo je 30. Milo je prvi, treći, peti, 30. Ali u različite kategorije. I različite su mu slike. Amfiloh je na 10 mjesta, a isto. To su ti dvije najznačajnije ličnosti u Crnu Goru od kad je Tesla umro.
Enfilohije. Pa po onome stadionu ga ja zovem. To bi mu ljepše... Enfilohije. A čekaj, kako oni... Ovaj naroda u crkve, da je Bog, sad se to veli. Kako pomažu oni, mislim, osim ovih kuhinja, i to je stvarno super. Ove, pošto država nesrećna ne umije da pomogne, no se moraju slati poruke da se liječe djeca i da ko se prave emisije. Ko radi one kuhinje, Gorane, o nama širi se dobro priču, on ti priča o svemu. Sad slušam. Pa nije, brate, no, da poruke on ti priča svaki dan, oni ovi užasni, nego si krenuo bio da se šalju poruke, priča. Daj, država je... No, to sam ti ja pričao prošli put, pa si rekao kako koji? Država može da naplati to. Može kad nekome treba naplati? Pomoć, bilo kakva pomoć, nekome da ide u inostranstvo da se operiše. Aj nešto ti pričam, treba država da, ne, da pomaže tim ljudima. Pa ja o tome pričam. A ne da se šalje po 1 euro, i, mislim, normalno dakle, je da se šalje, ali... Kako on pomaže da treba Bog... Treba neko njima da vodi račun. Gdje je Bog? Bog je gore. Mislim, su Amfilohije. Tak, Amfilohije i crkva i generalno. Gdje se tu Bog... razaznaje. A ne znam, on zamoli, to je ono što on može da uradi. On nikad ne obećava konkretnu pomoć, nego samo zamoli da će da... Jer ipak je, koliko god, on je Bogu najbliži. Ne, sad će ti neko reći. Služba Božja i služba Bogu su tu zapravo te liturgije i pričešća i te... Ali ja gledam samo javne nastupe, jer ne idu svi na svijetu crku. Gdje je Bog onamo? A dobro, onamo ga nema. I oko doma patrijarha. Drugo je javni nastup, drugo je klije svoje. E pa to jest. A Bog je u tvojoj glavi. Ako je oca mi. Jes, ako ga nemaš, zemat. Ne valja. Nije gajo. Javni nastup je adrenalin, razumiješ, ponese čovjeka adrenalin. Ako je Bog na jednoj strani, a istina na drugoj, ja ću poći tamo gdje je Bog, kazao je Fjodor. Što ne znači da je bio u pravu. Što ne znači da je bio u pravu. No, ti sad kuš... Bio je on u pravu, sve je bio u pravu. Ah, svi smo mi u pravu. Nije, on svi, je bio za pravu. Svako, svi mislimo da smo on svi je, u pravu. On se pjanio, kocka je ljubavio. A, svašta što čini. Svašta čini. Svašta čini. Svašta čini je bio. No i sreće ima je... Sreće ima je para. Ima je dosta para. Ima je dosta para, kapitala. Hoće li nam ko biti ove godine za ovaj ljetni rasput? Dolazi li nam ko, Goran? Mi idemo na u Crnu Goru, mislim. Ne. Naš četvorica idemo na Virusu. Od ovih velikih ljudi. Da, brate, neka država. Dolazi li nam neka država ne da živi znam, ali... Dolazi i Dantana i Adriano Celentano. Mi bi trebali čita u Crnu Goru ljeti da izdajemo. A to ti ja pričam, kao neci. Dobro, mi izdajemo preko godine. Od turizma da je sreće treba da se razbija. Čekaj, ove godine dolazi Italija. Ne, nego Dantana. A Dantana dolazi. I Adriano Celentano. Dobro, Adriano ima 80 godina. 81. Ima li toliko? Hoće da umre. 81. Neće 80... da umire on. Što ti je? A mora nekad. Čuš, neće da mora nekad. Ali neće još. A što ako dođe 45 godina u Crnu Goru? Umre Đelo Jusić. Umre Đelo Jusić. Kad je? Nisam to znao. Danas. Ozbiljno. Danas mi je gospara Đela dobro žao. Zna si ga sa Sunčaninske. Nije sam ga znao, ali je to dobar umjetnik. Dobro. Što bi rekao naš drug Jusuf Hadžifejzović. Odlično. Dobar umjetnik. Dobar umjetnik. A gdje nam je zbilja Jusuf? Slušaj, ali vidi, nije mi milo, sad ćete opet reći, no časi sav negativno. Ne, stvarno pričaš o tome. Mi smo mu skratili, ne nas trojica, no Crna Gora mu je skratila, sigurno, da nismo napadali Dubrovnik, ja ti garantujem smo 5 godina života mi skratili. A mogu. A ne živi on u možda, Dubrovnik. On... Živi, jedan. Živi, jedan. Živi. Tako da, oprosti moj dobri gospar Đelo, što smo ti uzeli dio života. Nije. Ne mi. Nismo mu čak i pomogli da živi i duže. Pa jesmo. Zato ti velim, viš, sve se vraća. Svi se vraća, svi se paća. Nije, baš smo nekad se dešavalo. A gdje je Hadži Fejzović, stari Jusuf, naš drag Jusuf. Volio bi da ga vidim. Ja bi volio da ga vidim. Ne znam gdje. Ako slušaš, dođi. Dođi da se vidi. A on je u Sarajevo, je li Sarajevo sad? Jes. Sarajevo je. Ima da galeriju, Trbinje, ima galeriju. Moramo pozdraviti drage naše prijatelje. Pa preko Trbinje da ga pozdravimo. Nego preko Trbinje da ga pozdravimo. Možemo? Možemo. Evo, neko čuje, pa vidi Jusufa, neka ga pozdravi. Pa to ide sad od Nikšića, pa Trbinje, pa će gore proći. Što imamo još da kažemo, ima... što se tiče prvoga dijela emisije, pa da završavamo mi ovo i da krene muzika. Drugi dio emisije, ne moramo još. Da je bilo dobro, znači da je sezona bila dobra, da Crna Gora i malo je politički... Tako da nešto... kako ostavljamo politički Crnu Goru na kraju sezone, možemo da sažmemo to u par rečenica? Možemo. To me interesuje. Pa ja mislim da je situacija ona stabilna... Ona je nestabilna... Ja mislim da je nestabilna... Ne, nego je stabilna, ali nije dobra.
Ti misliš sad kao emisije što su na televiziju, pa mi da pričamo o tome. Pa da zaključimo. Ja mislim da je nestabilna, ali solidna. Ne, ja mislim da je stabilna, ali da ne valja. Jer toliko ovdje, sve sistem je strašno komplikovan. Ono što u Crnu Goru valja je taj bezbedonosni sistem. Što bih skratio? Birokratske procedure prilikom otvaranja preduzeća i stranih investicija. Znači, to bi to ti da se čeka da se pušti ovo. Da, što ti misliš? Pa da? Evo ja da čujem što će kazati ovaj čovjek, pa da ja kažem nešto. Znači, hoćeš li da kažeš nešto? Ništa, ja neću samo ništa kažem. Da kažem. Ja mislim da je ovo jedna od boljih godina što smo mi imali, a tek će doći možda najbolja godina, 2037. To je najbolja, znači. Ovo je optimizam. A što se dešava s proljećem? Nema to je posebna priča. Baš me boli. Znači, što čini milo od nas? A boli me to. Mjesec i po kiša pada iz neba i zemlje. I ovi meteorolozi, svi su uz njega. Mjesto da reče da će šutra biti 30 stepeni, onaj govori 22. Pobune, pobunite se jedan dan protiv njega, čovječ. Pobunite se, bre. Ne može biti da je ova kiša slučajno. Ja bih stvarno imao na televiziju, čini mi se televizija Vijesti. Taj, brate, onaj čovjek odlično priča. Izađi, reci, brate, neću više da priča, da će biti 22, hoću 30 da je. Tako je, neka se pobune. Neka pade u rekordi. Ovo nam Rusi rade ako bi se iznenadio zbog ovoga, svega što se dešava. Rekli su, sad će i kiša padati. Pa jedino velika sila može ovo da nam mjesti. Da nam mjesti da... Svaki dan, Goran, i sad i ovu narednu nedjelju i onu tamo nedjelju. Nam turizam, naši, da će... A možemo li mi raketama protivgradnim da će ramo kisu? Ne, jedino grad. Jer, a znam ali mora da je kišu. Čekaj, mi šta kišu? One djeluju na kišu. Da, ali samo sitni škapljice. Ali ozbiljno pa ovo to. Govorim. Ljeto će onda da traje do novembra, ja mislim neće, tako. Neće, neće ga ni biti. Nema ljeta ove godine. Ja se samo nikakvi vulkan da ne provadim. Ne, strah, stvarno, toliko je vode sasuto ovdje da neđe mora da izbije. Vlage, znači baš je ona... Ba, ne možeš, nećeš moći na travu da legneš do avgusta mjeseca. Pa, ne, odlačeš ke moru ide. Imamo li mi gdje da može stvarno nekakvi vulkan da izbije? Ima i na Loče, jer njega smo izravnali. Loče, ali ne bi mogao od mauzoleja. Ali su krši. Ne bi ga probio. No bi izbio bi ovamo sa strane, pa bi njegušo izgorio. Ne bi. Mislim, to bi možda i dobro bilo, ali da ne bude veliki, da se napravi put. Mali neki vulkan. Moga bi Špadirski vrh, ako govorimo o Cetinju, on je mali. Moga, pa koliko bi trebalo mi da bušimo da napravimo vulkan, da rađemo vulkan? Imamo li korist ikakve ako bismo našli vulkan? Ja ne znam ko to radi u Italiju. Ko radi a u Italiju? A dosta treba ti bormašina vidiumska, jedno 300 metara. Sve su krši. Ja volim kad su vulkani u Italiji, onda znam da je njima nešto jer ti kad ga nađeš, kad ga napipaš, on počne da curi gore. Lava, no, vidiš da počne da grije zemlja. Ali znaš kad izlazi, samo kad smo dolje. Znači, kako se mi vrtimo, vulkan ti izlazi ti ono kad smo mi dolje, kad je nizbrdo. Pa, i on stopira kad on hoće. Nemate ti da mu kažeš koliko će da radi, nego on reče ja ću toliko da radim i on radi to. Možda bi dobro mjesto za vulkan bio Obod. Obod. Ono je iskorišteno, gornji Obod. Misliš... Ne ovajđe su fakulteti sad donji, no gornji Obod. Gornji Obod, pa. Jer ovamo su fakulteti. Ovamo su dalje fakulteti, su premješteni. Jes, fakulteti. Fakulteti su u Obod. U Obod donji. Dobro je taj kompleks odličan. Znaš kako je to ispalo? Znači iza gnjeta ono prinosno. Dosta sporo se radi, ali... A onaj gornji Obod se radi strašno. A gornji Obod je počeo su Bogom. Vešmašine i horizontalni su počeli da radi. Ozbiljno. Jesu, a Bauknecht? Bauknecht treba za 5 godina. I odmah ti je preko puta biznis inkubator. Ovamo ti imaš biznis inkubator. Ako ko se porodi da dijete nose tamo. Recite mi ovo, frižider mi ne radi dobro. Da li je to... Donesi mi da ti pogledam. Čekaj, ozbiljno te pitan. Da li je to do freona ili što, Gorane, ledi se? Do mene. Ne ledi. Ledi se. Možda je termostat. Misliš da je termostat? Pogledaj je prvo termostat. Dobro, ako je on u redu. Ako je on u redu. Freon, ja? Ne može da pune. Freon, brate, isturi. Freon, da mu previše ledi. A tebe previše ledi. Previše ledi. E, onda pušti freon. Ispušti freon. Da ispuštam freon i kako se samo da ga otključavam. Ja? Samo ga otključaš i diši. Ispuštaj freon i diši duboko. A reci kako mi ti previše ledi? Ledi, znači zaledi se, unutra se zaledi onaj. A ne možeš ići ti u frižider? A gdje ga držiš? Na špore ću, gdje ga držim. Kako? Pa je li od znovu počeo da ledi? Pa odjednom, znači, poludio, kroz određeni per... Pa drži otvorena, odjednom je potpuno plaveta. Drži otvorena, ili prozor u grad.
to su Italijani radili. Grazi prozor koji će biti otvoren. Grazi prozor, ne možeš da ga oškrizneš. To da su Italijani radili, on je peše slova što ima ono. Ozbiljno, pa ili je u prozor. Znaš što možeš da, da uradiš, što ti je najjeftinije rešenje, ozbiljno. Da ga izgorim. Da progoriš onaj magnet na vrata, samo jednu rupu. Da ima. A ne, ne, ne lediti to. Da samo da furit, topli vazduh. To ako krene, taj dio bi trebao da bude topao, Goranem. Čim on ledi, onda onaj dio oko vrata je topao, onaj dio što se zatvara, ko se zove ona glista, ona glista, ono, se zove ono. Dihtung. Dihtung. A kako vidiš da je ledi? Ledi, vidiš, vidiš ga da ledi. Kuva švičle po sat vremena. Kako vidiš da ledi? A da vidiš snijeg? Vidiš led. Vidiš led. Da izvadiš švičlu, koliko je treba da se skuva? Treba joj duže. Ne možeš da je izvučeš, no se rasteza. Ja nemam, ja ne držim višle, no držim opeke unutra. A što će mi višle? A ništa, ja ih dedim isto, nego samo jednom u dva, tri dana. Ovo je draga Crna Gora. Ozbiljno, ima, ima li neko u Crnu Goru? Jaja su ti odlični. Ne mene, nego kako... Zalede li ti se jaja? Zalede. Zalede. Pa i hoćeš da ih... I stanu ujedno. Hoćeš da ih ispržiš, ispare i cijelo jaje. I da ti treba duže vremena. E, pa, a, ja ti pričam da kad se ledi nešto u frižider, treba da... Nije to termostat, to je freon. Freon mu je puštio. A ima dosta ljudi u Crnu Goru što znaju, mora da je puštio freon. Iscurio mu je freon i sad mu frižider poludio. Dobro je kad ledi... Drži vrata otvoren, ozbilj, od kuće. Ne, bolje nego da grije. Bolje, bolje. Bolje, bolje, ne bi ti se kvarila hrana. Ovako, barem... A dobro, voli mi reći nešto. Hoću. Ovaj... Ti ga ne bi prodao. Da ga ne bi prodao. Ti misliš da je to onaj mali, to je onaj veliki. A uzeo bi ga ja. Levis, je što rekao? To onaj Levis. Neću da pominjem. A koja je firma? Ozbiljno. A ovo je italijanska ona. Italijanska, ovo. Italijani kad su dolazili 41. pa su mi donijeli freon. I znači... Pirci Obiroli. Pirci Obiroli. Pirci Obiroli. Epa. Hoćemo i muziku. Hoćemo, Boga mi da odmorimo malo. Tako je, this is the jam of the year, reče nesrećni princ. A mi nastavljamo dalje. A što nesrećni čuš? A počinu, eto i to. Umro je, mladi umro. A jes, greotar je to. Nego dobro, sa nama večeras naš večerašnji dragi gost, Lepomir Bakić. Lepomire, dobroveče. Dobroveče, poštovanje, drago mi je da smo na vezi. Također, hoćemo li da se ne persiramo, ovaj, da odmah krenemo na one... Na one klasične lijeve priče. Na one klasične priče, da se ne persiramo, znači nekako mi se čini da je normalnije, tako je, tako? Pa jeste normalnije, možemo, tako je i bolje i lakše i... I bolje će ići i neposrednije će... Jeste, čim uspostavimo taj normalni prisni odnos, onda će razgovor teći i kao da bolje. Se znamo duže vremena. Dobro, da. ti tebe ljudi, ono, po Srbiji te znaju, bio si u realityju i tako, na mnogo nekih drugih mjesta si se pojavio kad je taj medijski prostor u pitanju, ali zapravo ti si višestruki šampion u bodybuildingu, je tako, i fitness instruktor. Jeste, ja sam mnogo više svestraniji nego obično što bi bili ovi obični sportisti. Nešto vezani u redu. Izvini, slabo te nešto čujemo, nešto vezani u redu, evo da pokušavamo nešto se... Pa neka se čuje dobro. Ja se čujemo sad bolje. E, mislim da ako ovo bude, bit će okej. Znači... Kažem, ja sam malo više svestran ovako, pa me zanimaju svakakve neke stvari čudne. Kad si počeo zapravo ti da bilduješ? Pa ja sam počeo da bildujem posle judova, jer sam trenirao malo judo i nisam bio u tome baš dobar. I onda sam htio malo da dobijem mišića, snage i onda sam krenuo prvi put u teretanu, sam ušao 2002. davne godine. Iha, pa nije to tako davno. Jest, pa meni, mogu mi reći, dosta to je mnogo tona tegova i tereta prevrnuto za ovih, da kažemo, 15 godina i jače koliko ja se bavim tim sportom. A inače sam i pre toga bavio sportom, judom i od malih nogu, od 10 godina sam u sportu. I radiš i sad oko toga, moraš i sad da malo dižeš tegove i da se baviš tim. Kako ne, jasne, malo, svaki dan dižem te. A dobro, i to me spašava da ostane normalan na ovom budalskom svijetu. Hoću ovo da te pitam, znači kad je bodybuilding u pitanju, ja nikad nisam bildovao, što se i vidi, kad bi me čovjek vidio tačno može da procijeni da nisam nikad bildovao. A dobro, ti si Crnogorac i ne moraš da bildoš. A Boga mi ima.
uživaš. On ima visinu, on je jak kao konj. Jak je. To bi bilo, pa da i moji su iz Andrijevice, ja sam rodom od Ozdo, pa tako, eto, da vam budem još blizu. Tako je, ali ovo ću te pitam, znači kad se bilduje. Svakog dana se radi sa težinom koja je, je li maksimum neki koju čovjek može da podigne ili kako? Ne, greška, ovako. Bodybuilderi nisu ljudi koji su jaki i ne dižu tegove da bi se hvalili koliko su kila podigli. Bodybuilderi dižu umerene kilaže da bi izgradili svoje lepo telo. I to je nešto sasvim drugačije od onoga što ljudi smatraju za bodybuilding. Da, to je tačno. Bodybuilding je umetnost izgradnje lepog tela. Pa dobro, to znači, to znači, nego kako se izgrađuje ono ako ne ideš težinama na gore? Definiciju radiš. Evo ovako sad, težine nisu samo bitne u celom tom procesu. Tu ima mnogo više u ishrani, pa posle u suplementima, pa u odmoru. To je jedan zbir svih radnji koje dovode do izgradnje jednog atletskog i lepog gorskog tela. Ovako, izvini, znači ja ipak predlažem da te Zonjo ponovo nazove, a ne da se dogovara s tobom da veza bude bolja, jer mislim da je sve za ovom neki problem. Znači, ajde, izvini, neka te on ponovo krene da probamo da dobijemo neki normalni signal. A da mi se zapitamo zašto nismo bildovali na strujice. Nikad. Ja sam pokušao kao mlađi. Pokušao, ali nisam uspio preko dva dana. Jer ja, preko dva kila. Čim uđem vidim, ja se umorim. Onaj pod rum radio. Odmah sam se umorio. S lažnim tegovima si radio. Iznijeli su ga bili. Znaš, prvi dan kad je radio, pa tebe su iznijeli. Nisam nikad. Ne mogu to. Ne mogu. Ti si umjetni. Tada nisam znao, to je 15 godina, to znam ja što sam tada, jesam. Ja nisam pokušao da bildujem, ja sam onu bučicu jednom uzeo za dva kila i ruka mi se iskrivila. Misliš ono samo u ruku što ti, da ti se... To je na guma, da se steže. Alo, lepo mire. Molim. Da se pomolimo Bogu da bude bolje. Pa ja ne znam, ja sedim u kolima, stao sam pored puta i meni se super, vi čujete. Pazi, vamo se nešto gubilo, ali nema veze. Upali 4 žmigaca, za svaki slučaj. Stavio sam sve i 4 žmigaca i onaj trugo nazad. Ispravno, i treba otvoriti haubu. A reci mi, bench press i to ne rade bodybuilderi, to su zapravo dizači tegova. To su dizači tegova, bodybuilderi nemaju veze sa tim, to je totalno drugačiji sport. Kad bi poredio karate i judo. Dobro, znači i bilderi piju suplemente, tu su oni, od toga imaju onih steroida ili hormona, ja sad ne znam kako to... Svega ima tu, svega, druži. A jesi pio ti to? Znači to čega... Jesam, nego šta sam. I kako, tu zapravo ruka onda natekne da je 3 puta veća nego što... Ne, to je laž. Uh-huh. Svi piju ne u bodybuildingu, nego u svakom sportu uzimaju suplemente, to je danas normalno. To što ljudi i dalje žive u srednjem veku i postoje neke tabu teme zbog nekih drugih viših interesa, to je sad neka treća dimenzija naše priče, ali svi sve uzimaju. Ne, ja vjerujem, ali da bi postigli se vrhunski rezultati. Ako govorimo o profesionalnom sportu. Da. Znaš zašto te ja pitam? Samo zbog toga što mi se čini da ljudsko tijelo, ajde, znam za ove druge sportiste, ali oni izgledaju kao što, recimo, čovjek bi trebalo da izgleda, a bodybuilderi su mnogo veći, hoću to da kažem. Znači, izgleda mi kao da onako ljudsko tijelo ne može da izgleda samo od treninga, shvataš? Ali bodybuilderi svakom dijelu pojedinačno daju isti značaj. Svakom ne pričati to, nego je I definišu svaki, i naravno su implemente malo i to, i dobiju na kilaže. Njega. A njega si pitao? Njega. Ja rekao da si ti Gorana pitao, reci, ne zna ništa o tome. Boga mi, dobro vi to baratate tima, ali ajde ovako da vam ja moram stručni objasnim kako to funkcioniše. Šta znači ako vidimo masivnog čoveka velikih mišića? Znači da uzima steroide odmah, jel tako? Pa ne znam, moguće. Tako... Pa recimo da je tako. Ali ako vidimo nekog tenisera ili, bože moj, još gore, biciklistu koji liči na kurac iz bušnu kesu. Pa to znači da je on na travkama, bože sačuvaj, nekim, ili možda jede samo kiletinu i pirinač i on tako 5 sati lupa onoj lopticu i numara se. Ili vozi trku
ceo dan, peza koliko kilometra uz brdo niz brdo, Tour de France. A naučno je dokazano i kroz statistike da najviše upotreba dopinga je u sportovima izdržljivosti. Ne, ja se slažem. Na kojima se to ne vidi. Sve... Znači, biciklisti su najveći narkomani, dopingovani. Pa jes, ja vam komuši rozi biciklist. Pa ti kažeš, vidi ga kakav je. A što ne pogledaš onu Serenu Williams, ne kažem, pa kažeš, ne kažem ja, vidi ga kako je. Ne smetaju meni bibleri, ja nemam ništa protiv toga. Ne kažem ja da ga vidi kakav je, nego narod, govorimo o narodu koji je priglup i zatucan. Yes, i on kad vidi nešto što odskače od njega, od njegovih nekih, da kažem, normalnih kriterijuma, kako treba da izgleda normalno čovjek, pa vidi bodybuildera koji je u tom trenutku masivan, velikih ruku, nogu, mišića, to je nenormalno, jeste, i nemoguće napraviti samo treningom ishranom. I kaže, to je hemija. A čekaj, pa pogleda i Serenu Williams, liči na pola muškarca, ima ruku veću od pola muškaraca. A to nije hemija. A ona nije bodybuilderka, nego izgleda jebeni tenis. To je isto hemija. A Đoković? A Đoković? Sport, i to je hemija. Svaki sport profesionalni koji se radi za pare i koji je oskočio od hobija danas je normalno da se sve uzima. Ali... Pa da ne kažemo da svi sve uzimaju po teretanama i po gradu. Tačno, pa to je, vidi, to je sve, to sve stoji. Mene samo interesuje jedna stvar, ne bih volio nikada da čujem da ljudi koje ja neobično cijenim, porno glumci, uzimaju nešto tako. A oni ne uzimaju za tijelo, ali uzimaju za spolni organ. Za spolni organ. Za sporni organ. To ne bih volio, znači, jer seks je nešto što ipak je od Boga stvoreno, jer se zna da je Bog napravio seks. To je on je razmišljao, on je od Boga rekao i neka bude seks. Ovako će biti. Znaš kako ja kažem? Reci. Ja često kad sam gostovao po emisijama, pitaju me baš ovu temu, doping, sredstva i to i ovo i ono i kako to... Jer sam ja poznat po tome kao jedini sportista u Srbiji, a možda i šire, koji je priznao javno, i to na RTS-u, upotrebu dopinga. Pa ako je Arnold Schwarzenegger priznao da koristi doping i bio na guvernera Kalifornije, što ne može Lepomir Bakić da prizna. Ne, i da bude, i da budeš Kalifornije ovaj gradonačelnik. Guverner. Guverner. I normalno, neka si kazao to što si trebao. E, jedna stvar. Druga stvar, pa bolje da uzimam doping koji će me davati snagu i od mene praviti nešto bolje, bolju verziju mene, nego da uzimam drogu, da pušim, da pijem, da pijem besedine, da lukam kamagre, lekove za pritisak, jer danas u ovom nenormalnom svetu ko mi živimo, nemoguće je opstati bez nekog sredstva. Znači, svi su na nečemu. Oni koji ne puše, oni piju. Oni koji ne piju, oni se drogiraju. Oni koji ne rade, nisu od toga treće. Piju kamagre i viagre, ne možda im se diže. Od svih tih, najbolje je uzimati steroide. A utiču li steroidi na potenciju? Da li se od steroida, da li poraste i to? Ne poraste, druže, ali poraste volja. Aha. I možeš da jebeš kao konj. A, dok ti na steroidima. Ali ono što kažu, ovi bilderi ne mogu da jebu i tako dalje. Problem jeste u momentu kada se stideš, odnosno kada više ne koristiš steroide, u tom jednom momentu od mjesec dana dva, nije da ne možeš, nego jednostavno nemaš želju za sve. Eto, pa to ne valja. Znači, to je opet neka vrsta... Dobro, ali onda ne treba da mičeš od toga, nego stalno da uzimaš. A koji su skupi steroidi? Pa ne možeš stalno da uzimaš, jebi ga. Eksplodi rabi. Predviđeno da budeš da stalno uzimaš. A jesu li skupi? To ti isto kao kad plozi auto, stalno crveno, moralo bi da mu pukne nešto. Jesu li steroidi skupi? Pa, zavisi... Oni kvalitetni jesu jako skupi. A hoću ovo da te pitam, znači ja koji ne treniram, pomalo šetam ponekad, ali nisam vala nekakvi sportista, to moram. A to živiš pomalo. Sada uzmem steroide da pijem i da se hranim ovako kako se hranim, bil ja umro? Ne, ja ne preporučujem upotrebu i nikada nisam na mojim seminarima govorio da je dobro i da treba uzimati steroide, posebno ne ljudi koji nisu takmičarski nastrojeni. Nijesam, ali mene interesuje... Ako želiš da se takmičiš, to je druga stvar. Ali ne moraš to oduzmeti, neću, jer svi te uzimaju to. Neće, on sigurno se tako... Ali me interesuje što bi mi se s tim... Ja ne preporučujem nikome to, naravno, nego me interesuje što bi se desilo s mojim tijelom. Kakve bih manifestacije imao? Pa ne bi se ništa posebno desilo ako ne bi vežbao, pratio ishranu i živeo taj život sportski. Ako bi uzimao krvide kao svi što ih uzimaju tek tako...
ništa ne bi se tu nešto mnogo desilo. A bi nikakve šanse bilo da recimo da ja uzimam steroidi, da pratim ishranu i da mi se izvaja tijelo samo od sebe malo barem? Ne zanjeto. Može, bar malo nikako. Bez treninga ne može ništa. Nikad. Steroidi morate da zapamtite. Nisu magični sapići. I kaže ono što ima steroide. Pa druži, uzmi ti, budi ko ja. Tako evo, je. Sve uzmi ti. To ja uzimam, pa ne vidimo ko će bude. Ali mogu ja, ali hoću ovo ja, da kažem. Mora posvećenost, brate, mora posvećenost. Mora disciplina. Kad nestane volje, disciplina preuzima. Mora da budeš ratni vojnik i Spartanac. To je tačno. Ali ovo ću sad da te pitam. Moraju stati u teretani, litre zoja i krvi i moraju tone prevrnuti se gore. Tako je. A ovo ću da te pitam. Ja da se okupaš. Ja sam bio sa jednim, imam prijatelja isto tako koji bilduju, koji su bodybuilderi i kažem ti, zaista mi to ne smeta, nego jednostavno nikad nismo pričali o tim stvarima na ovaj način. Desilo mi se jednom da mi je čovjek rekao gladan sam, taj drug. On bilduje i uzima steroide. I ništa, ja kad sam gladan mogu da ne jedem cijeli dan, izdržim nekako. Međutim, ja mu kažem, ajde sad ćemo neđe uzeti ovo, međutim nema prodavnica, nema ničega. On veli, moram, moram da jedem, kaže. Reko, stani čovječe, ješćemo. Poslije 20 minuta on je počeo da trese, bukvalno. I kaže, moram smoki, nešto moram, i ušao u jednu prodavnicu. Znači, da nije pojeo to, ja mislim da bi me ubio ili bi nešto. O čemu se tu radi? Pa tu se radi o tome što je on jako naporno trenirao, a kada uzima steroide, njegovo telo radi mnogo brže nego obično. To ti je isto kao kad odeš i kola čipuješ. Znači, staviš nitro, dobiju 20-30% snage, budu brža i tako dalje. I više prošle nafte, ili pit benzina. I taj čovjek je morao, jer mu je srcer pao, ispod granice normale i počeo da se trese. On je morao da unese... Potpuno je nenormalno, izgledao. Znači, vidio sam ako nešto pa ne pojede, ubi me. To, ali nije to steroida. Toliko koliko je to od napornog treninga i potrebe da se tijelo ishrani. Da, da. Eto. Znači, ti ne možeš da sebe meriš sa nekim ko vežba dugo godina, jako puno, jako teško. To je isto kao kad bi stavio trkački BMW M5 i stavio pored... Evo ga, opet se nešto, ne krećeš se, i dalje si u autu na jednom mjestu, jel' tako? I dalje sam u autu na jednom mjestu. Ne, to se gubi ili kako se zemlja vrti, nešto se desi, ali evo, nadamo se će sad biti normalnije. Sad je bolje. Dobro, kažem. Pomenuo si seks. I pomenuo si da čovjek koji reality je. Uzima tako, steroide, suplemente, može baš dugo da ima seksualni odnos. A da li to zavisi od njegove volje, ili to jednostavno mora da traje dugo? Ovako, čovjek koji uzima steroide u datom trenutku je 10 puta potentniji, ima 10 puta veću želju, može češće, više i duže da ima seksualni odnos nego normalan čovjek. Dobro, ali vidi, sad moramo reći da ne preporučujemo ovoj omladini da uzimaju steroide, niti bilo kakva pomagala. Ova emisija i moj govor nije namenjen nego da širi upotrebu i da preporuči nekom upotrebu toga, već da ih opovrgne, a i narodu da skrene pažnju na gluposti koje izmišljaju o korištenju steroida, jer su nenačitani, jer nisu edukovani, a priče se prenose od vajkada, rekla kazala. Jes, koljeno na koljeno, rekla kazala. Dobro, da li ti sad uzimaš steroide? Ja trenutno nisam na steroidima, već godinu i po dana skoro, jer nemam takmičarskih ambicija i ne želim da trujem sebe i svoje telo. A da li ti se mišićna masa smanji? Znači kad... Naravno da mi se smanji za nekih 20-30%, smanji mi se i jednostavno vraćam se u neki normalan položaj. A hoću ovo da te pitam. Znači, negdje sam čuo, sad ne znam jer to tačno, da bodybuilderi prije takmičenja najde ofarbaju se u neku boju, vjerojatno da bi se bolje mišići vidjeli. Da jeste. Dan ili dva ne piju kap vode da bi dehidrirali potpuno, da bi tako se... Tako je. A kako tako to, brate mili? Pa, zato je i bodybuilding jedan od najtežih sportova, zbog tog psihološkog momenta kada ti trebaš da izdržavaš 2-3 dana bez tečnosti i ideš, trčiš, skidaš kilažu, saunu, jer što više
potkožne vode izbaciš, to se bolja definicija vidi na takvim. I dešava li se da ljudi padaju u nesvijest? Da... Normalno da se dešava, imaju i u istoriji slučajevi smrti. Da, da. To je baš zeznuto. Svaki sport... Prevelika danas... je to žrtva. I to i žene, to i žene radi. Je, svi sportisti danas su moderni gladijatori. A dobro, reci mi, i ti si se tako dehidrirao, da tako kažem. Jesam, skidao sam za dva dana po 10 kila. I kako izgleda to kad ne smiješ da piješ vodu, a na dohvat ruke? Jako teško izgleda. Sanjaš vodu kad legneš, čuješ kako kapljice padaju. A pišaši, izvini, piša li čovjek u tom periodu? Piša, non stop piša, i kad više ne može da piša, odnosno nema šta, pisaća postaje sve više brown boje. Da, da. I kad počneš da piješ, moraš pomalo. To je onaj mulj, sad na rezervara. Jes, to je mulj onaj. Došlo sam. Bar to. Epa, nije ti to trebalo. Ne valja ti to za kasniji život onda. Pa vidi, ja sam moj život podredio istoriji. A istorija će moje ime da zapamti. I već ga pamti kroz neke moje titule, kroz moje klipove, kroz moje slike. Ja kad umrem, ja ću da nastavim da živim. Ja sam se za to borio i meni nije žao sutra da umrem, jer sam ja ostvario svoje snove kroz neki moj sport i upisao sebe u istoriji srpskog sporta. Pa dobro, to je lijepo, to je mada si... eto, rano je za umiranje. Rano je za umiranje. Ne, ima još puno ja da radim da bi umro, nego samo kažem. Da, da, jasno je. Pa i mi se nadamo da nećemo još umirati. Da i mi bi... Nećemo nikako, ja ne verujem da hoću još. Još je mnogo misija pred mnom i poslova koje moram da... Mi ne radimo tako važne poslove. Mi smo ovdje ovi voditelji obični, ali isto... I da, isto volimo da živimo. Volimo da živimo, makar radili ove gluposti. Znači... Drugari, i ja volim da živim, pun gas, verujte. I mi još možda i više, mislim, ako se to može tako uopšte... Meri. Baš volimo da živimo. Volim dobra kola, brza, jako dobre pičke i... Volim jako dobar i tvrd rep. A mi volimo samo ovako ove emisije da radimo. Znači, ali mi od 1 do 100 život volimo 96 recimo. Znači 96? 96. A nije 96,3? Ne, nego baš 96. Jer znaš što, ima onih 3-4 koji fale da tamo, to su ove gluposti koje se dešavaju u životu, u autobus kad pobjegne... Ne znam, čekanje u red. U bolnice i tako. Ne daj Bože nikome. I ja kažem, ne daj Bože. Dobro, evo možda za sami kraj da nam kažeš kako se sad živi u Beogradu. Ti pratiš te modi klaberske, jel tako, stvari, ideš po tih klubova, izlaziš tim starletama ili... Ja sam jako zadnjih godinu dana jako promenio svoj život, u smislu da mi se sve to smučilo i dojatilo. I poslije 22, 23 ne izlazim nigdje iz kuće, jer mi je život jako lep i jako mio, pa ne bi dozvolio da ga neka budala narkomanska ili neki idiot koji nema ništa od svog života, da se dokazuje ili ne znam ja šta, ili neki robijaš osuđivan za neka sitna smrdljiva dela, da mi dođe nešto da mi počne, da mi pametuje, a da ja ne moram da odreagujem pa da uđem u problem, pa ne daj Bože da me izbuši ili ja njega, pa da idemo da robiju ja ili po zemlju, neću dozvolim sebi, jer uveć je toliko manijaka budaletina može u grada vidjeti, tako da ako bi izlazio bi robiti izlazim u torak, sredu, četvrtak, nikako vikend. Da, da. Vikendom samo seljaci izlaze. Znači ima puno problema to kad se opjane se normalno ljudi. Normalno da ima. Ljudi se mnogo drogiraju, mnogo piju i većina njih tada dobija muda, a ja da se sa njima ubeđujem i raspravljam neću, jer meni je život jako lep. Meni je super i gledam se koliko mogu da izbjegavam probleme. Pa dobro, to je možda prava poruka. I, za kraj. Izbjegavajte probleme. Tako nije, za svu omladinu. Znači, klonite se problema, tako radite na sebi. Ja sam 15 godina dugih vežbao, radio na sebi da bi došao danas u neki stadijum kad mogu da se opustim i da uživam u plodovima moga rada. Svaka ti čast. Lepomire, puno uspjeha i zdravlja i svega dobrog u narednom životu, a mi ti se zahvaljujemo na vremenu. U ovom, ovo što je ostalo do ovoga života. Ne, nego ja sam. Super, baš mi je drago što smo pričali. Također. Veliki pozdrav za vas u studiju, za vaše slušalce ili za celu Bratsku Crnu Goru. Hvala ti što si se javio, što si odvojio vrijeme za nas. Zdravo nam bio. Prijatno. Prijatno, doviđenja.
Evo čuli smo pjesmu koja kaže šta ako je Bog jedan od nas, znači kao i mi neko izgubljen koji ide prema kući, izgubio je put kući i šta ako je Bog takav, a mi mislimo da je on svemoćan, da on rješava sve naše probleme, on je zapravo zbunjen, mali i ne zna ni sam kako da se izvuče iz te situacije. Sada vam večeras, dvije divne dame. Ilinka Viktorović, Ilinka, dobroveče vama i vašoj supruzi i njena supruga Majka. Maj, vi se zovete Majka. Majka Isidorović. Majka Isidorović. To je moja majka, odnosno, koja je supruga, ne, vaša ona je moja supruga, a ja nekad nazovem majka, jer majka vam je nešto najdragocijenije što imate u životu i onda svoju suprugu nazovete majka i onda ona dođe i pita vas što vam treba. Vaša veza nije samo patološka, vi imate i troje djece, Mikiju, je, malo, Mikiju, Vigorad, Mikiju i Suru. Suru, znači, Sura je najmlađa 7 godina. 7 i pol godina. Jeste, ona sad počinje u drugi razred, jeli? Za 7-8 dana. Završila je prvi razred. Završila je prvi u Belgiji, ste, sve troje. Sve smo troje. Ako ćemo da pričamo svi troje, onda ne valja da se čuje. Ako nećemo u glas, nego sam htio da vas pitam, vaš brak... Znači, vi imate sa majkom troje djece. Kad ste upoznali majku? Nije ona moja majka, ja je neka nazovem majka. Majka mi je ime. Ona onda dođe. Ona se, majka može i da bude ime, a ja je nekad nazovem, odnosno, kažem joj da dođe i svaka majka vam učini sve što želite, kao da ste sin ili ćerka, tako i moja supruga ili majka dođe i učini meni sve što treba. Ono zbog čega ste vi u Crnoj Gori poznati i popularni, može tako da se kaže, je to što vi ali šegate nikad... drva Dušku Markoviću. Tačno. Znači, vi, vas Duško Marković zove svake godine pokusno kupuje 40 metara drva. A ko je taj momak? Pa jedan, znate ga ovdje. Mi ne postavljamo nikad to pitanje. Kad vi prišegate, direktno dođete i šegate drva. Zašto se odlučio baš za vas? Je li to neko specijalno šeganje drva? Ili ste jednostavno imali sreće? Pa da vam pravo kažem, ja imam svoj poziv koji stavim onamo na, one, na, na, ona, na ono drveće i onda napišem šegan drva. Tako da kogod da me nazove, ja ne znam o kome se radi, nego dođem i šegam naravno sa svojom suprugom ili majkom kad mi nešto treba. Da, mi ošegamo to i stvarno imamo brzi motor, imamo onaj na nošenje, on nosi. Vaša majka. Da, moja majka odnese onaj kuglager, ne kuglager, ono što se... Ceger sa šegotinom. Sa šegotinom. Ja radim i oštrim cirkularom. Ona oštri cirkular i ovaj sve ono što mi pretočimo u kako se kaže? Šegotinu. U šegotinu, on to odnese na smeće. Ona, mislite? Ona, moja supruga. Vaša majka. Nikad je ne zovem, ako ćete da vam kažem, jer je to nenormalno tokom seksa, je nikad ne zovem majka, jer to bi, onda bi se ja uvrijedio i ona, i stvarno to je onda preglupo i to nema niđe ni na jedan porno sajt. I to je stvarno, ja bih onda izludio kad bi mi to neko rekao. Stvarno čovjek, odnosno ja bih izluđela ako bi mi to... Ako bi mi to neko rekao da radim, onda bih stvarno išla u Dobrotu ili u neki Laza Lazarević ili u Hrvatskoj, u Bosanka Vinčić. Ili u Americi u neku bilo koju ludnicu. Jeste, tako stvarno nikad to ne bih napravio, nikad je nazvao svoju ženu tokom seksa, tokom pri dobijanja seksa majka, nikad. Ubila bih se tada. Recite mi vi, majko, vas ne dodiruju sve priče koje komšije pričaju o vama da ste u nekoj nenormalnoj vezi. Ma šta ima da mi dodiruje? Da priča se za vama svašta. Kakva nenormalna veza? Vi ste starija od vaše supruge. Puno sam 50 starija. Godina. Tako je. Vi ste i rodili. Kad ste rodili? Pa 4. juna, tačno je
37 godina, kako sam je rodila i tačno se sjećam tog dana. A koliko imaš u vezi? Ovaj ona je imala 3 kila i 800 grama. Prirodnim putem? Prirodnim putem sam je rodila. Bio je to težak, težak porođaj, međutim ja sam je rodila i evo danas s njom živim u srećnom braku. Batet. Imamo troje djece, svi su gore u Belgiji, pomenuli smo ih. Oni su u školi za šeganje drva. Oni su, tako je. Mikiju. Suri i ja ne sjećam kako se zvao. Treći sin. To bi treba ne preslušamo emisiju. Recite mi vi, vaša Brankica, znači vaša, to je druga, kako druga dođe, žena. Druga žena, ona se ne ljuti? Pa ne, ona se ne ljuti, ne zna naš jezik i onda ne može ni da se naljuti, što god ja kažem ona ne zna, a ja uglavnom to napravim kao da sam odglumio, kažem, kažem njoj da mi nešto donese, ona ide i kupi to i tako. Znači, nikad ne zna što joj pričam, ne zna naš jezik, a i težak je za učenje, stvarno. Ovaj naš jezik je baš težak za učenje. Ovaj što sad pričamo. Ovaj sad... A kako smo ga mi tako lako... Mi smo, ne znam kako smo ga savladali, ali svaku, ako god pitaš, po Belgiji i svuda gdje smo putovali, ne, baš je težak da se nauči. Hvala vam što ste večeras odvojili vrijeme za našu emisiju. Nekaj. Eto, dragi moji slušalci. Je li svirao na prvom albumu 13 instrumenta, koliko znam? Sviran. Zalud, isto je umro. Moj dobri igaj. Da. Što sam htio da vam kažem? Pođe i ovaj po sezona. Završi se sezona. Ode gore. Ode sezona. Kao da je nikad... I što smo, što je bilo? Ništa. Na kraju obrni, okreni, nula. Nije, brate, nemoj tako. A jes. Eto, lijepo je, družimo se, osjećam ja energiju naših slušalaca. Pa dobro, bora se to osjetiti. Zajedno smo, jači smo u ome. Zajedno smo. Mi smo jedna mala ekipa, ali odabrane. Baš smo zajedno. Moji dragi slušalci, to vam je tako. Biće onda... Probat će tamo u oktobru da se javimo i to je to. A vi se pazite... iste priče, isto sve. Sve isto otprilike. Znači isto sve očekujte. Budite dobri, nemojte da vas, mi se malo izvezamo, mi se stvari ne nerviramo, nemojte se ni vi nervirati. Što manje nervozno. Ne, mi ono glumimo jer je scenario takav. Znači ne bismo voljeli vas da nerviramo. Nemojte da mrzite nikoga. A dobro, mogu da mrze komarce. Komarce neka mrze. Dobro, oni su stvarno... Moljci nisu loši. Moljac je životinja koja, on se ne pita, on te ne dira, on bi da ti jede robu... Ali hoće robu da jede. A hoće, ali on ne zna što je da je to nama roba. Ne, on ne može to znaš, stvarno. On nema robu. A prije je bio, kako se zvalo nose sada za moljca... Naftalin. Ali u naftu, pereš robu u naftu. Ali okle, moljac zna da je ono naše. Pa dobro, moljca ne možeš da okriviš za taj grih, stvarno. Treba, Gorane, ti si ovaj predsjednik, sad lijepo da pozdraviš ljude sa 3-4 dana. A nema što specijalno pametno da kažem, da ih pozdravim, da nas očekuju u oktobru sa nekim novim pričama, kako se odjavio na nedjelja popodnevna, sa nekim novim pričama, sa nekim novim gostima, u nekom novom ruhu, na nekom možda novom mjestu. A ja ću sad nešto da vam obećam. Evo, sezona se praktično sad završava. Mi već pokušavamo da mislimo o novoj sezoni. A dobro, to se zna. Već se pripremamo, to sam često pričao kao Sunčane skale kad su se radile. Čim se završi jedan festival, mi sad već radimo. Zamisli propasti da dođeš u oktobar potpuno nespreman i da ne znaš što ćeš, razumiješ. Tako da nas čeka teško ljeto, učenje, pripreme. Mi jesmo dugo i imamo iskustvo u ovom poslu, ali to nas ne sprečava da radimo još i više i još i bolje da emisija bude koliko može biti bolja, jel? Tačno. Mi ono što nemamo energije kao mladi, mi moramo sad nekakvim svojim iskustvom. Steroide ćemo uzimati. Vodom. Možemo steroide i to može da ima nekakvu dobru manifestaciju. Vidjet ćemo, sve treba da probamo. Još smo mladi, još možemo da istražujemo. Kako se pije steroide? Uzmeš i popiješ, ušaš vode. Sve se osmo malo vode popije. Znamo je li to prašak, je li to tableta ili to guma? Tableta obično... Piše S na nju. Seks.
Nije, brate, no, steroidi, vižeš kakav. Piše li steroidi, tačno? Da se zahvalimo dragim slušalcima što su nas slušali u ovih 7 mjeseci, možda smo mjesec... Možda smo malo dosadili. Možda smo mi, malo dosadili. Mi idemo, zbilja, mi dosadili. Što nas neće rate? Nema što dosadili. Pazi, kad se budemo definitivno opraštali... Biće tužno. Tako ćemo da plačemo, isto kao i futbaleri. A bit će tužno to. Kad će biti ovo, sljedeća ili ona tamo... Bi, neće, to je, ne znam, neće, radit će mi još. Ali će biti ono da se plače. Teško će mi biti. Ali mi ne znamo kako ćemo li raditi u oktobar. To i dalje a to ne se ne nikad ne zna što se može desiti, naravno. Ali mi to kao da ali brzo više prođe i dođe... Ja ne mogu ni da mislim sa plata treba da skoči i sve treba da... Ne, mi dobijamo platu za ove 4 mjeseca kao da radimo. A slušajte, mi imam jedan prijedlog. Znači, ko od vas ne bude alien, pošto 13. jurska nagrada bi nam dobro legla, jer mi nemamo nikakve skoro prihod, neka nas neko, ajde, organizujte se, jer čovjek ovdje nikad nagradu neće dobiti ako on sam sebe ne predloži. Znači, računajte da mi sami sebe sad krećemo da predlažemo, a nam trebaju koliko treba potpisa. 100.000. Jer oni nam je neće dati prvih 10 godina, ali računamo ako ih pritiskamo, razumiješ, ako to bude baš godina za godinu... Znači, samo je zbog finansijskih... Eto tako, ne interesuje nas nagrada kao nagrada, nego tu bi nas četvorica dijelili 700 eura mjesečno. To je opet 170 eura. Koliko je to po 160 eura? Može se to gažiti. I ona povelja nekako zonja stoji. Zonja, kod tebe je povelja 13. jusku. Ja ću... Gdje ustavna povelja? Valjda bi smo svi dobili po 700. Ne bi, kakve smo sreće, tačno ćemo je podijeliti. Nego prvo da mi kandidujemo se. Znači, treba... Se kandidujemo. Hoćemo da damo, hoćemo li da damo po 20 eura, 2-3 momka da to organizuje. Ajde, neka to neki to kao projekat, to je nevladine organizacije. Znači, računajte da imate 60 eura. Hoćemo li odlujiti od plate po 20 eura? Hoćemo, brate. A naši koliko ih treba? I treba nam onda veza, ko je u toj komisiji? A to ćemo kad naknadno... Čekaj, pa... jesmo li mi za Crnu Goru? To čuo sam ko nije za Crnu Goru, jesmo, ne može dobiti. Čak smo bili, sjećaš se za pokret za nezavisnost kad se... Nismo mi bili, jer su nas zvali. Nismo bili, no su nas zvali. Zvali smo. Jesmo bili glavni, mi smo bili glavni. Nismo mi nizjer, mi smo pizde. Bili smo, brate, ja sam bio. Nismo. Drugo, znači, za Crnu Goru smo, trebali bi to da dobijemo. Drugo, nemamo nikakvih prijava krivičnih. Tačno. Treće, nismo, bili smo u vojsku. Bili smo u ovoj, nije zonja, nije i ja. Dobro, ja, on nije... Četvrto, mogao, nikad nije smo obraz uzeli pokinuli sami sebe ili familiji. I peto, ne, mislim, ko je sve dobija 13. jursku nagradu, ima tu i dobrih, ali za isto smo bolji od ponekoga. A pa, i da ne, nismo bolji. Znači, a može da ne može stupiti. Nećemo pričati o tome, ali nas isto predložite. Ne, ja ozbiljno, jer neka ne nam se ko... jave ljudi po 20 eura trojici, da se to potpiše, da se prikupi. Ma, ne se početi raditi to za 200 eura. A vidi, valjda ima neke ljubavi jebene. A, nema, ako se ljubi. To je samo da igur, pa evo 40. To je statistička. Oni nas zaboravaju sad ove 4 mjeseca. A ćemo li 40 eura? Pa, digni to. Bitno je da nas predlažu, ja ti uzmem, mora to da opuči. Treba to, neće da nas predlože, da se to predlaže. Tamo u 13. jul, plantaže. Gdje, u? U plantaže se to ono. Onamo, ko se zove onaj dio, po drumu. Po drumu, Šipčanik. Tamo se nosi. Tamo i daš romine prijavnice. I reci, evo, za The Books of King. Daj, brate, to vam je blizu, tu u Šipčaniku, ona je pod rum, samo za The Books of King. 20 eura ćemo vam dati. 40. Evo, rekao, ne, vi ne govorit ćemo 40. Mi smo glasali za 13. julku, onu rakiju. Jeste, što nam treba još, 13. julka? Treba ti, što nam treba, doktor, ljekarski pregled. Treba ti ljekarski, to svako mora, ako imaš bilo koji dokument, i treba ti pasoš, a mene pasoš sad ističe. Pasoš moraš novi izvadit. Moram ja. Katastar. Katastarske parcele, ako imaš da prijaviš imovinu. Dobro. I to je to. To ti je to. I lična karta, JMBG ono. JMBG, BD. Eto tako. Ajde, ne budite lijeni, ovo sam ozbiljno reka. Znači, ajde da i vi nešto radite. Da ne gubimo vrijeme. Normalno, no pišite, kao mi ćemo vam pomoći. Mi sad svi da pišu, ovi što ne, brate, nego dvojica, trojica za po 40 eura. Rekli smo sad, trojica po 40 eura, to je 120 eura. Dosta je to. Kako nije dosta? Dosta. Ili jednome da damo 100, a drugome 40, a treći... Ma neće ka tome da pričamo. Mi dajemo 120, neka se oni podijeli. Neka vi podijelite, ko će što činjeti. Mi podijelite. I treba vam jedno 10 eura za troškove fotokopija, treba će to cukat, neđe oštampat. E, to će trebati, ajde mi ćemo vam kupi flešku. Eto, imate i flešku, znači 120 eura, 5 eura računajte za troškovi i flešku. Ja ću ići. 5 eura i fleška. Ajde, ljubimo vas, čistite ome, brate moje. Hvala vi.
svakog petka, tačno u ponoć, a repriza nedeljom od 10 sati ujutru, emisija Debuksovo knjige. Ja sam jedne prilike rekao, Crna Gora je za bivšu jugoslovensku državu bila selo za republike, a za svijet je grad.